pozove hitnu. Evo. Pa dobro, nećemo sad tu... Daj bar da te povezem. Ja sam Tom. Zora. Stvarno ne znam kako te nisam vidio. Obično ne vozim ovim putem noću, nego radim u Zagrebu. Pa eto, vraćam se doma. Ma šef mi je kriterij. Do 10 trunem za jebenim računalom i onda ti ne mogu baš naći. Jesi dobro? Hoćeš da odemo do mene na čaj? Daj, raskomoti se. Sad ću ja. Živiš sam? Da. Je to tvoja žena? Molim? Ma ne, nije. Nisu to moje stvari. Podstanar sam.
Petrović. Čekaj, ćeš sad. Dobar dan, je li Zora možda doma? Ne živi ovdje nikakva Zora. Kako ne, pa sinoć sam dopratio ovamo. Vi ste pogrešili. Nemoguće. Zaboravila je sat. Odlazite.